Da li ste gledali naš novogodišnji program? Jesam, ono što sam videla dopalo mi se i mislim da je bio drugačiji od prethodnih godina. Pravo da vam kažem, tu i tamo, ali je dobar. Uglavnom je dobar, s obzirom da sada vidite ovi beogradske televizije imaju mnogo bogatije programe, ali ovo je naša okolina, naš zavičaj, tako da verujem da su Vranjanci uglavnom gledali program televizije Vranje. Mislim da je ove godine bio najlepši, najbolji i najgledaniji. Mislim da tako nešto televizije Vranje treba redje da priušti ovom građanstvu, tim pre što ljudi nigde nisu mogli da gledaju, da čekaju novu godinu u nekom objektu tako da se malo opuste, nego uglavnom u tom kućnom ambijentu, uz televiziju, i moram reći da smo se jako prijatno osjećali. Super, super, svaka čast, za svaku pohvalu, samo tako nastavite. Ja sam gledala sam i bio je dobar ove godine. A ti? Da, gledala sam. Baš je bio dobar. Sve šta ti se najviše dopalo? Pa bila je dobra i muzika i sve to.